Inek te opet ljubav obuzme. Turu, turu. Inek te opet tobom vlada. Turu, turu. Jednog dana bit ćeš baka, budi lepa, budi mlada. Jednog dana bit ćeš baka, budi lepa, budi mlada. Aha, aha. Dobro mi došli. Hvala. Bolje te našli. Da. Tako su vam mirna ova deca, ja ne znam šta ste im radili. Kako ste uspeli ovako da ih vaspitate? Svaka čast. Imamo ih ukupno sa sve ovim u stomaku. Ajde, koliko ih je? Sve u stomaku, ih je 8. Da. Tako je. Bata najstariji nam je u školi. Bata je najstariji u školi. Dobro. A mi ostali ne idemo u školu jer smo došli kod Irene u goste, baš nas briga. Jeste. Tako. Današnja tema, koliko jedna mama, uspešna mama, može da bude i uspešna poslovna žena. Uspeh već stoji. Film Četiri ruže puni bioskope. Uspešna žena, uspešan muškarac, ali kažu ne može uspešan muškarac bez uspešne žene. Zato smo ovu temu i posvetili uspešnoj ženi. Mama, koliko je teško da budeš mama i da budeš uspešna žena, odnosno da se baviš poslom koji voliš? Pa imamo momente da bude, da jeste teško i nekad to brzo prođe, a nekad se malo oduži, pa tu je moj uspešni muž koji kaže nema kukanja. Tako da sam od njega naučila negde da ta osobina u meni bude glavna, da se ne žalimo previše, nego da se borimo i da radimo i da bude sve, da budemo zadovoljni, da bude sve u redu. A kako uspevaš da radiš? Kažem, publika te zna, to moram da spomenem. Ja sam bila šokirana kad sam čula koliko žena ima dece. Kao bičarka sa trave, koja je kao odjednom kao ta urbana klinka postala prava porodična žena. To ide zajedno. Jel ide zajedno? Pa ide, naravno. Što kažeš? Preće urbana devojka da bude da pronađe smisao, nego ta urbana, prava urbana, koja je i urbana znači i da je upoznala život i da je čitala i da zna šta je dobra muzika i da zna i šta je ljubav. Ona će pre da dođe do saznanja šta je poenta u životu. Pre će i da protrči taj period u koji se neki upadnu tek sa 40, kažu poludeo, uspostavio rada. Čovjek mora se živi, samo je pitanje trenutka kada će. Jeste. Tako da jedino to što se, da kažem, uspeh nešto, mi ne forsiramo tu reč u familiji. Nije nam uspeh, nam je nekako, da kažem, ova novo globalistička poruka. I uspeh je da smo svi živi i zdravi i da smo svi srećni i da se volimo. A taj, da kažemo, klasični uspeh, on, ne, ja ne znam šta to znači. Dobro, ona je komponovala muziku za film, je li tako? Kako ti uspeš? Ja ne stignem da odslušam omiljenu pesmu od početka do kraja u svojoj kući. Ajde, kažem da sam ja za ovih 9-10 godina učila prvo to da radim. Ali to zato što je tako dugo trajala ova izrada filma? Pa imala sam tu mogućnost stvarno da eto se ostvarim u nečemu što mi je postao san, tako reći, jel... Kad si mlad, onda nekako hoćeš neku poruku da preneseš sa svojim društvom. Ja i Juna smo to, to nam je išlo od ruke i nekako grad je, baš Beograd je to prepoznao i to je bilo zanimljivo u tom periodu. Onda, kako smo počeli da stvaramo porodicu, ta muzika nekako sazreva u tebi i imaš želju da se to nekako na nekom drugom kanalu pokaže. Meni je Vasilij omogućio da to bude film, mi smo se tako i dogovorili. I meni je to stvarno bilo... Kad smo se smuvali, dogovorili smo se da ću da ona radi muziku. Da, bukvalno smo se dogovorili. Prvo smo izlazili puno, na svim žurkama smo bili i bili smo jedan od glavnih tračeva u gradu, Bičarka i Vasilije. Dobro. Tako da je onda, kako je krenula realizacija scenarija, pa i tu se malo umešam, sve to zajedno nekako radimo. Onda smo došli jako brzo do muzike i kad sam videla da je to jedna kompleksan posao i ozbiljan posao, ja sam oduševljeno pristala. Tako da onda sam se zaljubila u čitav taj proces. Kad ženo radiš? Ko ti čuva decu? Bukvalno u svakoj prilici. Ako oni rade domaći i ako ja se organizujem da prvo spremim ručak, da oni imaju sve to spremno, ja ću odmah sednem za kompjuter
da stavim slušalice, neki su u školi, neki nisu. I onda kad smo pričali sa Nemanjom Osurovićem, kompozitorom, da me malo uvede u taj tehnički deo i uopšte u razradu muzike, kako to sve ide u proces, on mi kaže, pa slušaj, kad ti se najde inspiracija, ti probaj 4-5 sati onako da izdržiš. Zatvori decu drugu sobu. On tako radi, radi, kaže mi, i do ujutru nekad radi. Tako da sam ja stvarno te inspiracije imala i noću. Bude malo nispavana, Bože moj, šta nije sad strašno, ali ne patim od toga da idem kod kozmetičara i da se bavim nešto preterano svojim izgledom. Više mi je stalo do toga da oni sve imaju i da film dobije ono što traži. Dobro, ali ti si u drugom stanju sada. Da. Sve žene, mislim, mi koje smo bile u drugom stanju znamo kroz što žena prolazi i koliko je u drugom stanju. A jest, i drugačija. Malo je šašala ovih dana. Malo. Ko ti pomaže? Pa mislim, da kažem, Vasilije sad čovjek se bavi promocijom filma. Vasilijevo prisustvo mi jako pomaže. Tad je deca to isto vole i ja to volim. Kad je to, onda je nekako ta tišina na nekom levelu odlično. Tako da svi se obradujemo kad ga vidimo da ulazi u kuću. Ali pošto je sad zauzet, oni mi pomažu. Tanja mi pomaže, Ilija. Dogovorili smo se, mi smo im rekli kakva će biti situacija otprilike pri promociji filma, to je jako naporno. I onda smo napravili jedan deal da... Ko šta radi? Kako ste podijelili uloge? U vašoj kući, ne u filmu. Da. Napravili smo deal da smo mi sada pod jednom tenzijom i da nam treba velika pomoć, da oni idu još malo, budu tolerantniji nego što jesu i da nas razumeju i da pomognu mami i da me slučajno mama ne zove telefonom da neko nije dobro. Tanja, šta kažeš ti? Kako ste podelili ove uloge? Ko sluša? Ja mislim da ti tu najviše slušaš. Pa da, zato što ja čuvam najviše sve njih, ali oni kada hoće da budu dobri, onda oni budu najbolji, a kada neće, onda malo ide teže. Jo, ljubavi moja, kada hoće da budu dobri. Pa kako ti to uspeš da oni hoće da budu dobri? Pa mi se uvijek nešto dogovorimo, na primjer, ajde da iznenadimo mamu, da sredimo kuću kad se vrati i onda sutra idemo da kupimo bombone. I onda oni svi krenemo da se udružimo i sredimo cijelu kuću, onda se mama obraduje kad se vrati. Odlično, odlično. A jel pustite mamu nekada da ona može sama da radi, da se bavi tim svojim poslom u kom uživa? Ili kako? Pa mi se podelimo, na primjer ja i Kaća ostanemo da se igramo s Nikolajem u sobi, a oni izađu napolje da se ide igraju fudbal ili da se igraju s drugarima. I onda mama može da radi. Da, onda mama može da radi. A jel tata smeta mami da ona ne može da radi od njega? Ne. Vasilije, kaži ti meni, da li uspe Marija da bude žena u pravom smislu te reči? Da bude žena, majka, kraljica, a da se posveti svom suprugu baš apsolutno. Ajde iskreno. Iskreno da. Kad ne bi bilo tako, mi ne bi bili zajedno. Dakle, ovo je moj treći brak, u stvari. Ja sam u prvom braku imao... 8 godina sam bio u prvom braku i sa divnom ženom. Ali je Marija tek, da kažem, apsolutna kraljica svega. A kaži ti meni, da li treba da bude muškarac zreli, da uđe zreo onako u taj brak ili treba da žena bude zrelija? Gde je tajna tu? Treba da se vole, da bude ljubav. A onda se će sazru zajedno i da prođu sve te male probleme zajedno i da ne dižu paniku oko nebitnih stvari i ako neko nešto i pogreši, ljudi greši, šta ćemo. Bitno je da se razumiju i da se podržavaju najviše u emotivnom smislu, a onda će sve biti u redu. A kakva je kada poludi? Luda. Ali ne volim tu sliku sebe kad sam luda jer sam bila dovoljno luda. Luda. Tako da volim Vasilija što mi je tu da u stvari mi tu neku normalu, vertikalu uvek me podsjeti na to. Tako da to je to uzajamno. Uzajamno neko poštovanje i vraćanje u realnost i normalnost. U stvari to je porodica, tako reći. Ali imaš vremena, u stvari ali imate vremena samo za vas dvoje, bez dece? Ili su deca uvek uključena u svaki segment života vašeg? Pa.
Nama je to uključeni, jedno te isto. Tu, uključeni da. Su, ali ne, nas ne ometaju, ne da. Znam. I izađemo mi u grad, kad hoćemo da izađemo, oni se organizuju. Mm-hmm. Imamo i dedu, koliko deda ima godina? 87, on je s nama. Imamo i dedu 87 godina i on je još jedna beba, da kažem. Želim vam svu sreću ovog sveta, da ste mi tako nasmejani i srećni. Da. Hvala. I još više uspeha vam želim u ovom filmu. Puni se svaka sala u Srbiji, neka tako i bude, da, da gledamo i na TV-u to. Tako može? Je, dobro, gledat ćemo seriju u jednom trenutku, ali godinu dana, već je dogovorena serija. Odlično. Odlično. Da. Ajde, deca su bila mirna i bili ste odlični. Hvala. Hvala vam, drugari. Hvala vam. Ajde da mi hvala dođete opet na ove moje lepe zagorele kolače.